Oni jednostavno prave igre u kojima treba drugi da ponesu odgovornost. Mi smo spremni da ponesemo odgovornost. Jer ćemo mi morati da svim sredstvima, pre svega demokratskim i političkim, odbranimo sopstvenu poziciju. Ali, kažem i ovo, kada bi Kosovo bilo problem samo Srba sa Kosova i Metohije, lako bi bilo rešeno. I da Bog da ga izgubili, da tako kažem, ako je samo naš problem. Ali problem Kosova i Metohije je problem egzistencije jednog naroda, jedne države. Nažalost, sve mi se čini da će u nekoj grobnoj tišini, vidite, svi ćute, Kosovo i Metohije, kao što su i Republika Srpska krajina, otići, a da niko u Srbiji, u srpskom narodu ne reaguje. Svi ćute. Zašto ćute? Kome se to dešava? Ko smo mi tamo? Koga čuvamo? Jer čuvamo samo svoje ognjište? Verujte, ja bih mogao da prodam svoje imanje. Zašto ja to ne radim? Prodati kuću u Kragujevcu ili Beogradu nije isto što prodati kuću ili imanje na Kosovu i Metohiji. Na Kosovu i Metohiji se prodaje srpska kolevka. Prodaje se srpski interes i država. Mi smo ostali da čuvamo, a oni ne žele da nas ispoštuju, da zajedno sa našom državom očuvamo na najbolji način to. Zašto oni ne žele nas? Oni ne žele Srbe sa Kosova i Metohije zato što smo mi tvrdoglava činjenica. Mi smo svedoci jedne promašene politike. A znate, krivac nikad ne voli da vidi svedoka. I oni bi bili najsrećniji kada bi mi nestali. Kada bi tiho otišli i onda da mi budemo okrivljeni. I zato oni ne žele da razgovaraju s nama. Ne žele da razgovaraju s onima koji sa njima žele da podele odgovornost. Koju vlast ćemo mi to biti? Pogledajte sporazume njihove, ovaj sporazum. Nema tu vlasti. Oni preko nas dobijaju vlast u Beogradu i u Srbiji. Mi želimo da podelimo odgovornost sa našom državom i našim narodom. Da se izađe iz krize. Jer kompromis koji će država napraviti tamo treba da nosimo mi. Neće ovi iz Beograda živeti na Kosovu i Metohiji. Živećemo mi. I zato mi moramo da učestvujemo u tome.